Mislim, mene lično tiče vreme kad sam trebao da izlazim u klubove, u to vreme sam sa Brenom i sa Slavkim Grekom igrao skoro svako večer. Znači, to su bile otavske svirke, ponedeljkom slobodni, a cele nedelje, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja se sviralo uveče. Tako da, faktički, svi su dolazili tamo gde smo mi svirali, nismo imali potrebe, a posle smo otvorili Sampa, Tango i... Mislim, kad ceo dan radite i kad ste posvećeni poslu koji, i pogotovo onim da onaj poslu koje ja radim, jedva čekate na dođete kuće da legnite na sobu. S obzirom na to da je u mladosti nastupao sa Lepom Brenom, iznenadilo nas je to što je Popović rekao da u to vreme nije bilo bakšiša, ali je zato bilo dovoljno para od nastupa. Moram da ti kažem da smo mi bili koncertni sastavni, svirali smo isključivo po dvoranama, po stadionima, arenama i tako dalje, tako da ne plaši. Ali bilo dovoljno para. Kad smo još kod teme o izlascima, Sale je objasnio kako su Suzana i on mnogo radili kada su počeli da se zabavljaju, zbog čega mu je žena falila, a onda je Suzana otkrila ko joj je zabranio da peva. Sicima ja kad se upoznali 19. godine, ona je stalno išla svaki vikend i radila. 96. 7. Od 2003. 4. godine. I onda ostane sam tu dao, češi ženo, veći, kakar, vjeruj. Ne to kako da brani da peva? Pa neću sam da se, šta ću. A sam ide po klubu i da je ovo, reći će, evo ga, jedna je dočekao da može jedna obe. Neke na tezgu pa ne nođe da ide u nozni kovar. I da skita.